uvijek se gleda to bude pravo. Ajde. Ne mogu, ja znam što stigla sada. Ne moraš počekati. Skloni se. Što skloni, gledam kako treniraš kralju. Izvući još malo nogu. Spusti se još malo. Tako. E, to oni sad gledaju i uživaju u tome. Prosto te zamišljaju. Tako. Ne dozvoli kome da se skupljaju. Eto, to ustima faca te praviš. Pusti, idi tamo, nemoj jebavati čovjek. Kao da došla da radi ovde, ne znam, ples u školu. Da. Tako je faca. Da. Pa ja sam trenala 50-10 godina, to mi je profesionalno. Skloni se od mene, da manje što znaješ. Znaš što sam provalio? Da treba da se smuva slike tri djevojke da bi išao da bi pobedio. Ovde samo tako pobeđu. U tom smislu da praviš haos. Ti si veliki haos. Da? Vidit ćemo i idem u kuću. Iskapšena je ona davno.